Pijačni prodavci koji se bave prometom dobara i usluga na tezgama u Srbiji od 1. januara ove godine neće biti u obavezi da uvedu fiskalne kase, kao što to novi zakon o fiskalizaciji nalaže. Posle sastanka predstavnika Ministarstva finansija i Udruženja pijačnih prodavaca, krajem 2022. godine doneta je uredba kojom je odlučeno da se pijačni prodavci izuzmu iz procesa fiskalizacije u narednih 12 meseci. Ministar finansija Siniša Mali rekao je da je potrebno naći dugoročno rešenje i pijačnim prodavcima obezbediti bolje uslove za rad, kako bi oni radili pozitivno shodno zakonskim propisima u Srbiji. I to je bio dogovor svih nas, odnosno i nas i njih, zato što smo ove godine imali i izbore u našoj zemlji. Trebalo je vremena da se formira i vlada Republike Srbije kako bismo neke ideje i neke dogovore koje smo imali sa njima isproveli u delo, u smislu recimo izmena zakona o komunalnim delatnostima i slično. Nismo imali vremena da se bavimo time, jednostavno nije bilo fizički vremena, tako da smo zajedno dogovorili da konačno rešenje za njih nije samo, dakle, pitanje fiskalizacije, nego pitanje njihovih uslova rada, načina rada. To je veoma težak rad, dakle, i zimi, i leti, i sve ostalo. Dakle, jednostavno, paket mera je neophodno napraviti. Dakle, na ovaj način smo kupili sebi vreme, zajedno sa njima, u dogovoru, da konačno rešenje i za njih nađemo tokom 2023. godine. Prošle godine održano je nekoliko protesta pijačnih prodavaca na kojima je traženo da budu izuzeti iz novog sistema fiskalizacije, shodno zakonom koji je na snagu stupio 1. maja 2022. godine. Po prvi put je postignut dogovor o tome da se pijačni prodavci izuzmu iz sistema fiskalizacije na sastanku sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i ministrom finansija Sinišom Malim i kako je tada rečeno da se nastavi rad na rešavanju tehničkih pitanja. Prema nekim procenama, pijačnih prodavaca u Srbiji ima oko 50.000. Problem je u tome kako stvoriti optimalne uslove da bi svi bili registrovani i kako bi država mogla adekvatno da naplati porez.